Violeta, nastavit ćemo razgovor ovde u studiju. Sa mnom ovoga jutra je Maja Radović iz Republičkog geodetskog zavoda. Dobro jutro, hvala što ste došli u redakciju. Dobro jutro, hvala vama. Evo, ja sam i u najavi rekla, dosta toga je uticalo na onako poprilično haotičnu situaciju na tržištu nekretnina tokom prethodne godine i pročitala sam neke detalje iz izveštaja Republičkog geodetskog zavoda koji analizira zapravo ovaj prvi kvartal 2023. Ali ajde da krenemo malo detaljnije. Šta zapravo pokazuje ovaj izveštaj? Da li će doći do neke stabilizacije kada pričamo o tržištu nekretnina? Da, čini se da upravo ulazimo u period kada će doći do stabilizacije tržišta. Naime, što se tiče obima novčanih sredstava, on je porastao za 2,6%, dok je istovremeno došlo do smanjenja u broju transakcija za 9,5%. Tako da možemo da pretpostavimo da bi možda u sledećem kvartalu mogli da očekujemo i možda neku korekciju cena. Što se tiče konkretno prvog kvartala 2023. godine, dakle, on je vrlo interesantan s obzirom da smo imali preko milijardu i 600 hiljada novčanog protoka, odnosno eura potrošenih na nepokretnosti, odnosno investiranih u nepokretnosti. Takođe, zanimljivo je da u ovom kvartalu je došlo do značajnog smanjenja kupovine na kredit. Kada su u pitanju sve nepokretnosti na tržištu, svega 7% je kupljeno iz kredita. Obično na taj niži procenat za ukupno tržište utiče kupovina zemljišta. Zemljište se u najvećem slučaju, prvenstveno poljoprivredno, čak u 99% slučajeva kupuje za gotovinu. Međutim, došlo je do smanjenja kupovine stanova iz kredita i sada je to u prvom kvartalu svega 18%, dok smo tokom 2022. i 2021. godine imali priliku da vidimo da se oko 30, pa čak i 33% stanova kupovalo iz kredita. Dobro, ali šta nam govori evo taj novčani iznos koji ste sada izneli kao detalj? Da li to znači da su zapravo nekretnine postale skuplje, pa je sam taj iznos sada dosta veći, a da je negde naša kupovna moć, odnosno da je ta mogućnost da kupujemo opala? U kojem broju smo se zapravo odlučili za kupovinu? Da li su onda cene više, pa imamo takve iznose? Šta je suština to? Grubo rečeno bi moglo tako da se posmatra. Međutim, jako je važna i struktura nepokretnosti koje su prodavane u prethodnom periodu. Dakle, do povećanja obima novčanih sredstava može doprineti i povećan broj prodaje skupih nepokretnosti. Ja bih svakako preporučila svima onima koji planiraju kupovinu u narednom periodu da se najpre posluže podacima koji se nalaze na sajtu Republičkog geodetskog zavoda. Podsetimo na našu adresu www.rgz.gov.rs. Oni tu mogu naći i ovaj naš izveštaj i zapravo izveštaj za nekoliko godina unazad sve do 2019. Tako da mogu da malo naprave neko malo istraživanje kakve su to cene u kojim opštinama gradskim. Gde je najskuplje? Gde su najskuplji kvadrati ili gde je najskuplji stan u Srbiji? Je li to Beograd? Da, trenutno već nekoliko godina od kad je projekat Beograd na vodi aktuelan, najskuplji kvadrati se nalaze upravo u ovoj gradskoj četvrti i konkretno zapravo Kula Beograd je ta koja ima najskuplje kvadrate. Kako smo informisani, u pitanju je zapravo hotelski kompleks do 11. sprata, a nakon toga su izgrađeni brendirani stanovi koji su u skladu sa standardima koje postavlja hotel kada su u pitanju završni radovi. I onim stanarima u tom elitnom ili skupocenom mestu bit će dostupne i hotelske usluge kao i zapravo sadržaj koje hotel nudi, dakle bazen, teretana, sauna i tako dalje. To je naravno uvek svima vrlo interesantno da čuju. Radi se o cenama od preko 11.000 eura po kvadratu, čak 11.474 eura konkretno. Pozabašna suma, mora se priznati. Evo, pričali ste sada malo čas i o kreditima i o tome koliko su zapravo zastupljeni kada je reč o kupovini nekretnina, ali ono što svakako jesmo svi primetili koji živimo u većim gradovima, da su skočile cene rente zapravo kada je reč o stanovima i posebno, dakle, u glavnom gradu, ali i u drugim gradovima širom Srbije. Šta bi svi primetili koji živimo u većim gradovima, da su skočile cene rente zapravo kada je reč o stanovima
i posebno dakle, u glavnom gradu, ali i u drugim gradovima širom Srbije. Šta bi onda bio savjet za naše gledaoce? Da li je možda isplativije sada podići kredit i kupiti nekakvu nekretninu i zatim isplaćivati zapravo rate tog kredita ili plaćati te rente koje su sada zaista dostigle neke neslućene cifre? Ovako, moram da se najpre ogradim i da vam kažem da to nije nešto što bismo mogli ispred Republičkog geodetskog zavoda kao zvanični stav da damo, ali ja mogu da ovako dam neko svoje lično mišljenje na tu temu. Dakle, tu svako mora da napravi jedan balans prema okolnosti svojih životnih. Sasvim sigurno da je investiranje u nepokretnosti nešto što je dobra investicija i dobar potez, naročito u nekim vremenima koje se čine nesigurnim ukoliko neko ima određeni novac i brine da li sad će nešto se desiti što se tiče inflacije. Imamo vrlo turbulentan period u kom živimo, očigledno već poslednjih godinu dana na tlu Evrope imamo i situaciju gde je nekakvo ratno stanje koje svakako utiče sigurno i na živote svih nas, koliko god se nama činilo da možda nismo dovoljno blizu da bi bilo posledica. Međutim, svakako to zavisi od toga kakva je nečija kreditna sposobnost. Vrlo često to znači kredit koji traje i tri decenije. Dakle, svako nekako spram nekih sopstvenih osjećaja da li je spreman da se upusti u takvu vrstu rizika će se odlučiti na kupovinu nekretnine. Jer tu se zapravo obavezujemo na određeni vremenski period da te rate moramo isplaćivati. Svakako. I tu svakako se postavlja i pitanje visine kamatnih stopa. U ovom trenutku, koliko imam informaciju, one uglavnom su u porastu. Vrlo često, barem do sada, je bilo moguće birati između fiksne kamatne stope i one koja se menja. Dakle, obično je ta fiksna kamatna stopa ona koja je malo viša. Ljudi su tada u nekim mirnim vremenima skloniji da se odluče za ovu varijabilnu i onda to može da dovede do zaista neprijatnih situacija kada ta rata zaista postaje previše velika i opterećujuća. Tako da kada je u pitanju zaduživanja, tu je svakako potrebno konsultovati se sa stručnjacima koji se bave finansijama, sa možda vašim bankarom. A što se tiče Republičkog geodetskog zavoda, ono što mi možemo da posavetujemo građane pre kupovine, koji se odluče dakle, na kupovinu, to je da provere podatke na našim servisima. Pre svega je tu e-katastar. Treba proveriti da li je nepokretnost koju vam neko nudi na prodaju zaista upisana u katastar i da li zaista njima pripada. U tom slučaju takođe, ako već jeste vlasništvo onoga ko prodaje, treba proveriti da li postoji neka zabeležba na tom konkretnom objektu ili delu objekta, što može biti stan ili poslovni prostor. Pa ukoliko postoje neke zabeležbe i ukoliko recimo piše da rešenje nije konačno, onda bi trebalo pogledati našu elektronsku oglasnu tablu, uneti broj tog predmeta i tada će građanin moći da pogleda to rešenje koje još uvek nije konačno i na osnovu datuma kada je ono izdato, može da vidi kada će to rešenje postati konačno i kada će ona osoba koja tu nepokretnost prodaje zaista i postati neprikosnoveni vlasnik te nepokretnosti. Treba razjasniti da jedino vlasnici upisani u katastar nepokretnosti imaju pouzdano vlasništvo i država garantuje za njihovo pravo na nepokretnost. Jasno. Hvala. Još jedan samo servis koji je dosta važan, koji nudi Republički geodetski zavod, to je katastarski alarm, gde svoju nepokretnost možete registrovati u tom servisu i ukoliko neko pokuša da napravi neku prevarnu radnju koja uključuje i pravne poslove da tu nepokretnost preuzme na sebe, vi ćete na vreme dobiti informaciju o tome i moći ćete da preduzmete adekvatne korake da se zaštitite. Da, evo, to je zaista korisna informacija i verujem da neki od naših gledalaca to nisu znali. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu za Hvala i vama. Razgovor.